This is done. Come to the kitchen. Dobrodošli na ovo predivno mesto u Pirot, CAC Pirot 2018. godine. Filmsko društvo Pirot danas prihvatilo izlaganje 150 pasa u 65 rasa. Koliko sam čuo, bit će i izložba mešanaca. I sada još samo da vam kažem raspored sudija, ko će gde sudjeti.